Ćao i dobrodošli u današnji video kako mi je porasla i oporavila se kosa. Znam da moja kosa ne izgleda mnogo dugo ni sada, međutim ja sam imala razne prelazne periode s obzirom da sam plavoša i što je negde i normalno, tako da pitali ste me često šta koristim za kosu, koje proizvode za negu, tako da pogledajte ovaj video i šta je to bila neka ključna karika koja mi je pomogla da moja kosa počne ponovo da raste i naravno da bude i zdrava. Prvo da napomenem da od kad se farbam u plavo, nisam se ni jednom ofarbala sama iz više razloga. Prvo što imam onaj crveni pigment i vrlo lako boja može da me ode na žuto i jako ne volim žutilo kada je plava kosa u pitanju i ono pravilo plava kosa jednako zdrava kosa ili neće biti plava kosa. Iz tog razloga ja sam uvek išla kod frizera, uvek sam imala dobre frizere koje su vodili dosta računa o mojoj kosi, međutim kada vam je kosa farbana i kada se farbate recimo na 3 nedelje, to je strašno pogubno za vašu kosu i ona mora da koristi neke dodatne stvari, nije kao kad vi imate prirodnu kosu, prirodna kosa je mnogo, mnogo lakša, neuporedivo lakša za održavanje, znam jer sam bila do fakulteta i ja sa prirodnom kosom, a onda sam krenula negde na fakultetu da se farbam u plavo i to je neuporediva razlika, znate kad vas onako peče teme i kad osjećate, to zna svaka plava, svaka devojka koja je jako ofarbana u plavo zna šta znači kada gori teme, ali sve naravno zarad lepe boje. Pokazat ću vam sad neke moje slike i od ranije i 2014. sam čak imala jedan prilaz da sam se nešto ofarbala i u tamnije, u smeće da sam se vratila, tako da pogledajte nekoliko slika kako je išla moja tranzicija sa plavom kosom i sa različitim tehnikama farbanja plave kose. Nakon što sam prestala da se farbam na 3 nedelje, prvo sam neko vreme bila smeđa, a onda sam u stvari ne, prvo sam izvlačila neke pramenove, onda sam bila jedno vrijeme smeđokosa, a onda sam se farbala tehnikom balejaž nekoliko puta za redom. To je ona tehnika kad su vam onako nejednaki pramenovi, što vam negde omogućava da se ne farbate redovno. Međutim, na sami balejaž ja sam uvijek insistirala da mi se stavlja neki preliv, da to bude onako sivo, e onda nakon nekog vremena taj preliv se ispire uvek na žuto, što je dovelo do toga da ja negde ovde i dalje imam te žute pramenove i onda sam se sad posljednjih nekoliko farbanja vratila na one najobičnije pramenove bez preliva i sada mogu da kažem da sam prezadovoljna svojom bojom, inače sama sam se juvila. Ukoliko vas zanima kako sam ovako uvila kosu, pišite mi ispod videa pa ću vam snimiti i takav video. Naravno, kada izvlačite pramenove, izvlačite ih na neka 3-4 mjeseca, što vam negde donosi i samu uštedu vremena, uštedu novca. Meni nekako najviše omogućava to da ne idem toliko često kod frizera iz razloga što nemam nažalost toliko vremena, obožavam mog frizera, obožavam da idem kod njih, ali eto, trudim se da budem negde sama svoj frizer iz razloga što je kod njih teško i zakazati, pa eto, da ne dužim sad tu priču dalje. Inače, svoju kosu perem 2-3 puta nedeljno, u zavisnosti od toga kad mi treba čista kosa, pošto se meni kosa onako poprilično masti, pogotovo kad idem na treninge. Tako da pokazat ću vam sad nešto što koristim od proizvoda. Krenut ću od ovog Viši šampona protiv opadanja kose. Koristim ovaj šampon stvarno duži vremenski period i negde mogu da kažem da kosa manje opada od njega. Međutim, drugi neki nus efekat ovog šampona jeste što mislim da mrvicu isušuje kosu. Ali zato ja koristim uvek, ja ne koristim regeneratore, koristim isključivo pakovanja za kosu. Godinama unazad i šampone i pakovanje za kosu najviše sam koristila Schwarzkopf Professional. Znači, Professional je ona linija koju vidite u salonima, nema je u slobodnoj prodaji. Sada mi se zadesilo da imam L'Orealovu masku koju sam također koristila dosta puta unazad. U pitanju je ova L'Oreal Professional Absolute Repair maska, koja je onako dosta prijatnog mirisa. Ovog proizvoda ne treba uopšte mnogo, tako da kada kupite ovo pakovanje od nekih 2500 dinara, ono vam zaista traje, pa da zaboravite bukvalno da ste kupili ovaj proizvod.
Svi kažu da pakovanje kada se stavi ne bi trebalo držati ispod nekih 15 minuta da bi ono zapravo prodrlo u vašu dlaku i da bi vaša dlaka bila što mekša i da bi zapravo imala neki efekat. Zbog toga što ja često jako žurim negde i perem kosu onako na brzaka, nemam toliko vremena, ali sa ovim proizvodom moja kosa izgleda jako lepo. Držala ja to 2 minuta ili držala 15 minuta. Prosto jako lepo. I ono što je još bitno, znači, ne bude kosa ipak previše meka, u smislu da kada uvijete vašu kosu, ona odmah ovako padne. Naravno, to sad zavisi od lake i kolika vam je dužina kose, ali recimo ja sad uopšte nemam nikakav lak za kosu i ništa, ovo je, znači, uvila sam kosu najobičnije i to je to. Zato mi također odgovara ovaj proizvod. Osjećam i dalje malo neku grižu savjesti iz razloga što sam stvarno švarcku profesional koristila toliko dugo i zato što je možda baš on zaslužen negde za kvalitet moje kose, tako da ću vam ispod videa ostaviti u komentarima koje maske sam koristila i koje možete da nađete naravno u nekim salonima u prodaji i kod nas. Sljedeći proizvod koji koristim nikako nije za negu kose, on je isključivo da moja kosa ne bude žuta, da ima te neke sive note, i to je ovaj Fanola No Yellow šampon koji se meni negde ispostavio kao najbolji koji sam koristila. I on je ljubičast, hoće da vam ostanu i ruke ljubičaste malo posle njega, naravno ispere se sve ovde, nigde vam ništa ne ostane, da vam se to ne plaši. Ja ga najčešće koristim sa nekim kesama na rukama, pa operem kosu, ostavim ga čisto 2-3 minuta, nemojte preterivati da ga ostavite predugo da vam kosa ne bi postala siva, i on zapravo malo isušuje kosu, zato ga i ne držim dugo. I naravno da napomenem, ovaj šampon mislim da funkcioniše samo kod osoba koje imaju izvučene pramenove. Ukoliko ste samo farbana plavuša običnom farbom, nisam sigurna da će vam ovaj šampon imati efekta da vam to žutilo pređe u sivkasto. Sljedeći proizvod koji koristim za negu kose je ovaj proizvod Nature Siberike Oblepikija kompleks ulja za krajeve kose. Ne znam da li sam dobro izgovorila naziv ovog proizvoda, tako da nemojte da mi zamerite. Ovaj proizvod sadrži marokansko arganovo ulje, pšenične klice i još neke sastojke, inače je bez parabena i utrljava se nakon što ste oprali kosu. Ja najčešće utrljavam nekoliko kapi na mokru kosu pre sušenja, feniranja ili ako pustite kosu sama da se osuši svakako. Može da se stavi i posle, ne masti kosu definitivno, to sam probala, ali nekako mislim da je efekat bolji i da je kosa nekako lepša i sjajnija kada se stavi na mokru kosu. Što se tiče samog mirisa, ne sviđa mi se, ne miriše lepo kao svi drugi njihovi proizvodi. Što se tiče sljedećeg proizvoda koji sam ranije koristila za negu kose, a u pitanju je ovo kokosovo ulje, i koristila sam ga stvarno jedan period i mogu da kažem da je efekat bio prelep, u smislu kosa je bila jako meka i jako sjajna. Međutim, koristeći ovaj proizvod na kosi, ja sam primijetila da meni kosa značajno opada, i tada sam negde i počela da koristim ovaj Vichyev šampon i definitivno koristim kokosovo ulje za puno nekih stvari, ali odustala sam od korištenja za kosu. Nešto što sam možda zaboravila da kažem, moja kosa je najviše pretrpela neku tranziciju i počela da se menja na bolje kada sam se ošišala na paž. Kada sam se ošišala na paž, ošišali su me skroz ravno, i to je bilo posle dužeg vremenskog perioda da sam konačno ošišana na ravno, i to mi je nekako pomoglo stvarno dosta da kosa konačno počne onako lepo jednako da mi raste. Znači, nisam je više tanjila, sad imam neke malo stepene i malo jeste istanjenija, ali definitivno u tom periodu dok se oporavljala i dok je rasla, šišanje naravno. Postojao je jedan period kad su me svi pitali, to je baš bilo nakon što sam se ošišala na paž, i svi su me pitali kako ti je kosa porasla toliko. I tajna je bila da ja zapravo nisam obraćala pažnju, međutim, ovo što ću vam sada pokazati, ja sam zaista koristila duži vremenski period. Šta god da koristite za kosu, i ako nema efekta odmah, mislim da ni ne može da ima efekta manje od 3 mjeseca. 3 mjeseca, pola godine, a da ne kažem da bi trebalo da biste vidjeli neki efekat značajniji, čak i godinu dana. Ja sam ovaj proizvod definitivno toliko i koristila, tako da ću vam pokazati sada miks ovih proizvoda. Ovo je Afroditin šampon sa belim lukom. Ne koristim onaj sa koprivom iz razloga što meni kopriva nekako isušuje malu kosu. Ovaj mi ne isušuje. Kada pomislite sa belim lukom, ne, on miriše
potpuno hemijski, šalim se. On miriše potpuno normalno kao najobičniji šampon i stvarno je odličan. Ovaj šampon košta. Ostavit ću vam cene proizvoda ispod kao i linkove, tako da možete da pogledate. Taman treba da napravim novi miks sa ovim šamponom, zato sam i odlučila da snimim video baš u ovom momentu. Verovatno je negde svima poznato i svi ste čuli za ovu kombinaciju, za pravljenje ovog šampona. Neki tu dodaju neke sastojke, neki ne. Sad ćete vidjeti šta ja imam. Inače, samo da napomenem da je ovaj proizvod protiv opadanja kose. Što se tiče mišljenja frizera o miksu i pravljenju ovog šampona koji ću vam sada pokazati, mišljenja su vrlo podeljena i oni su često nakon nekog mišljenja da nisu sigurni. Kažu, nekom pomogne, nekom ne pomogne. Što se tiče mog iskustva, mislim da zaista pomogne. 250 ml ja prespem u negde drugde i dam taj šampon mami i tati da peru kosu sa njim, a ostatak ću dopuniti u ovu bocu, ovde da ne kažem bočicu. Inače, može vam se desiti da imate problem sa otvaranjem, ja sam sad već otvorila s obzirom da sam presula nekih proizvoljnih 250 ml šampona i prvi sastojak koji stavljam je ovaj pantenol. Inače, ta pantenolska kiselina deluje na očuvanje pravilne funkcije kože glave i stimulaciju njenih regenerativnih procesa. Sipat ću svih 100 ml. Okrenut ću ovako da biste mogli da vidite boju proizvoda. Sljedeći proizvod koji sipam je 50 ml ovog ricinusovog ulja. Malo ide sporije zato što je ono lepljivo. Inače, ricinusovo ulje jača kutikulu vlasi, bogato je vitaminom E i na kožu deluje onako dosta zaštitno, umirujuće, zacelujuće. Što se tiče kože glave, ricinus negde sprečava ovom svojom gustom i lepljivom konzistencijom da se zapuše, evo kako ide sporo, da se zapuše folikuli dlake, što bi uticalo na usporen rast kose. Sljedeći sastojak su ove AD3 kapi i ovih 10 ml samo ima ovih kapi. Inače su one dobre, imaju u stvari regenerativno dejstvo na samu kožu glave. Sad to ide ovako malo sporo, ja vam neću snimiti sve, moram da čekam kap po kap. U stvari ne, nego ću skinuti ovaj poklopčić od ozgo. Evo, možete da vidite kako sam ga skinula i ovako ovo ide mnogo brže. Taram! Sljedeći proizvod su ove koprivine kapi 30 ml. Koprivine kapi inače ubrzavaju perifernu cirkulaciju, odnosno prokrvljenost glave. Isto imaju ovaj poklopac, tako da ću ga ja sada ukloniti. Na taj način se zapravo ubrzavaju metabolički procesi unutar kože glave. Koprivine kapi su zapravo najtamniji sastojak od svih ovih sastojaka. Možete da vidite kako to sad izgleda. Ja ću sad ovo da zatvorim. Pre svakog korišćenja ovog proizvoda potrebno je promućkati ga i sada ćete vidjeti kako će on dobiti zelenkastu boju. I znači, svaki put pre korišćenja obavezno, i postoji mogućnost da vam ovaj šampon bude poprilično tečan. Ja koristim jedan mali dozer koji sam nekom prilikom dobila uz neki drugi šampon. Našla sam ovaj dozer, pa samo kratko da vam pokažem i njega. Znači, on ovdje ima ispisanu mililitražu. Kada koristim ovaj šampon, ja stavim negde do polovine i to je količina koju koristim po jednom pranju. Ja inače, s obzirom da često perem kosu, šampon nanosim samo jednom i onda masku. Ono što još također spada u neku kose, a to je kako češljete vašu kosu posle pranja, pre pranja ili umeđu vremenu. Ja godinama unazad koristim ove kao silikonske četke. Trenutno imam ovu makadamijinu četku kupljenu u Alexander Cosmeticsu. Pre nje sam imala neku rozu, crnu, druge neke brendove koji su mi također bili dobri, ali definitivno ova makadamijina nekako ima, možda bar po nekom mom mišljenju, najoštrije ove iglice i ona zaista prolazi perfektno kroz vašu kosu. I na mokru i na suvu kosu, i naravno kosu uvek češljem prvo donji deo pa tek onda celu dužinu kose.
Što se tiče samog stilizovanja kose, tu koristim i još neke proizvode, međutim, ovaj video je posvećen negde više nekoj negi kose i samoj boji kose, održavanju. Iz tog razloga ovaj video završavam ovde. Nadam se da vam se dopao, pišite mi u komentarima, pišite mi ako biste voljeli još nešto drugo da vidite kada je kosa u pitanju. Vidimo se uskoro ponovo i hvala vam puno. Ćao!